Slika i prilika, glavna ulica u Vranju. Neophodno da se kupi dečja garderoba. Igračke. I dalje još jedan butik otvoren, drugi butik otvoren. Market ok, ali garderoba, butik garderobe radi. Svi butici sa garderobom rade. Kozmetika takođe, parfumerija rade. I mi smo uveli vanredno stanje. Patike moraju da se kupe. Obuća radi, zlatara radi i evo, slika i prilika. Leon. Malo ćemo da se bijemo sada. To je slika i prilika vanredne situacije. Toliko o tome.